Dobroveče i dobrodošli u još jedan pravac. Predizborna kampanja, nova migrantska kriza koja nijako nije pred vratima, ona je bar ispred zgrade. Neke priče o groznim stvarima kao što je pedofilija među poznatim političarima i naravno Jay, odnosno naravno koronavirus. To su samo neke od tema za vašeg i mog večerašnjeg gosta, to je Vladimir Đukanović, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, poslanik u prethodnom sazivu, sigurno sam i u sledećem, i advokat. Dobroveče, dobrodošli, ja ću persirati, ako se znamo 286 godina. Koliko zna. Ali red je ovako pred kamerama. Pa dobro, tako je. Da ispoštujemo proceduru. Tako je. Dobroveče, bolje vas našo. Dakle, kampanja je počela i već na samom početku kampanje događa se nešto potpuno neočekivano, znači nešto što niko nije mogao ni da predvidi, ni da ukalkuliše u to je taj vremenski period koji je predviđen za predstavljanje stranaka, a to je ova od večeras već zvanično proglašena pandemija, dakle svetska stvar virusa korona, COVID-19, tako se zove taj famozni umetničko ime. Jeste, umetničko ime. I čuli smo već danas da je predsednik Republike i predsednik najveće vladajuće stranke sa Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić, rekao da će naprednjaci odustati od svojih skupova bar do 1. aprila, ne bili, a više psihološki, sprečili nekako širenje zaraze ovde kod nas. Pa, kako da vam... Prosto, ja nisam zdravstveni radnik, nisam neko ko ikakve veze ima s medicinom, pratim kao i svi, ali ja nisam sklon toj paranoji koja se svesno stvara. Naravno da je ovo opasno u smislu da se širi, vidimo da je jako lako prenosivo, ali očigledno je da sad već kada se to dogodilo i što nam kaže kada se dete rodilo, onda neko bi ga malo više da zaljulja. I mislim da se sad javljaju već ozbiljne zloupotrebe i na svetskom nivou, a i kod nas u unutrašnjim tim nekim prilikama. Očigledno je da je pojedin... Sa tom razlikom što imam utisak da su na svetskom nivou više ekonomskog karaktera. Naravno. A kod nas je došlo do jedne užasne politizacije celog problema. Ali su ovo ozbiljni udarci na svetske ekonomije. Pazite, ovo mi je dokaz. Znate, protiv Božje volje se ne može. Znači, možete vidjeti, imate najmoćniju državu na svetu. Ne znam kako u vojsku, ekonomiju, dođe jedan koronavirus i baci vas na kolena. Ne vredi vam ništa. Tako i ovde, samo je sad problematično što očigledno sad neko to koristi, ne bi li dodatno neke države unazadio, zato što mu to tako negde strateški odgovara. A što se tiče nas, zaista sam šokiran. Ja čitam te pojedine nekada portale, pretežno ljudi koji kontrolišu Savez za Srbiju, odnosno oni kontrolišu te neke portale. To je nečuveno. Mislim da su oni kao da se raduju što se ovo dešava. I sad, to im je valjda kao slamka spasa, posljednji adut. Ajde, kaže, evo, epidemija koronavirusa i ajde da se odlažu izbori. Znači, sad oni više ne znaju šta da rade od muke. Bojkot im ne ide kako valja. Ništa im nije uspjelo protiv Vučića. Sad, pazite, sad ide se i sa tom tezom da se proveri Aleksandar Vučić, da li je on zaražen koronavirusom, da se rukovao s nekim senatorom negde u Americi kad je bio... Zar ne bi bilo najbolje izolovati ga da uopšte ne učestvuje u kampanji? Pa ne, možda bi bilo najbolje izolovati čitavu državu. Mislim, kao da se raduje neko tom, meni to potpuno nejasno. Jeste, dobro je da se narod ovde na neki način mobilisao. Ako ništa, evo, i ovo doprinećemo da imamo bolju higijenu i bolju zdravstvenu kulturu na kraju krajeva. Morate da perete ruke. Neki će naučiti da peru ruke. Pa na kraju krajeva, ali nemojmo da paranoišemo. Ovde je jedini problem, mislim jedini, ozbiljan je problem zato što taj virus, odnosno ta epidemija, nije rešena u smislu toga što nema leka. Ne znate kako da to lečite. Nema vakcine nikakve, nije nikakav... Otko znam, antibiotik ili već šta god, nije smišljeno protiv toga, ne razumem se sad najbolje u to. Pobornici svetskih zavera kažu da je sigurno reč o laboratorijskom virusu i da neko ko bi se usudio da pusti tako nešto,
To nikako ne bi uradio dok vakcina nije već urađena. Ali bi onda napravio verovatno nešto da to duže traja. Vidite da ovde se ljudi oporavljaju veoma brzo. Tako da, ovo je problem tog virusa, uglavnom kod ljudi starijeg doba. Pogledajte u Italiji, masovni smrtni slučajevi u Italiji su uglavnom kod ljudi koji imaju preko 80 godina. Znači, ljudi starije životne dobi su ugroženi posebno od ovog virusa. Što se tiče mlađe populacije, ona se brzo i oporavi. Tako da nisam baš pristalica te teorije zavere da je neko to laboratorijski smišljio. Da jeste, verovatno bi smišljio nešto slično SIDA ili kako god, pa da to duže traje, pa se onda traži lek, pa to je što skuplje. Ovako nisam siguran koliko se ovo isplati farmaceutskim industrijama i kompanijama da pronalaze tako skup leka, da eto, možete brzo jako da se oporavite bez malo kao da imate virus gripa. Problem je, kažem, samo što se to jako brzo širi, prenosljivo je. Ja pretpostavljam, čak sam ubeđen da će i kod nas, nažalost, verovatno doći do nekog smrtnog slučaja, zato što imate ljude koji su neki drugi bolesni, pa ako dobije koronavirus, jeste upravo to. To može dodatno da podstakne da dođe do smrtnog slučaja. Molim ljude samo da slušaju uputstva države, da slušaju uputstva Svetske zdravstvene organizacije i da se tako ponašaju. Nemojte da paničimo, kupujemo šećer, ulje, brašno, da praznimo prodavnice, da stojimo pred MEA. Ovo kašljenje je bilo da doprinesem dramatično. Pa to je potpuno... Ja sam danas prolazio, verujte mi ljudi, centrom grada. Išao sam malo da prošao, nešto sam išao da prošao. Prazan grad. Znači, neshvatljivo, ljudi ne sede ni u kafićima, otkazuju se turistički aranžmani. Ja ne znam, mislim, nema potrebe za takvom vrstom dramatizacije. Sve to dešava se, država reaguje, zaista dobro reaguje. Mi smo na vreme to reagovali. Italija nije, nažalost, dobro reagovala. Imamo Nemačka, da je Angela Merkel, kaže, možda 70% Nemaca ima koronavirus. Pa šta sad, treba svi da, ne znam, da se obese. Dogodi se, Božija volja je to tako i borit ćemo se protiv toga. Sad, ovo što se tiče odlaganja izbora, ja verujem da je predsednik države neko ko je mnogo upućeniji, ima mnogo više informacija i pretpostavljam da bi on negde s ovim opozicijnim strankama koje se odluče da izađu na izbori. Pretpostavljam da bi on s njima i seo da razgovara i da se možda to za 2-3 nedelje... On je to i najavio da će biti... Da se eventualno izbori pomere za 2-3 nedelje, jer koliko čujem kako bude otopljavanje vremena, odnosno ako budu veće temperature, samim tim su i veće šanse da se ova epidemija na neki način i suzbije, ali o tom potom vidjet ćemo šta ide se u narodnom periodu. Dobro, to će se svakako znati do tog 1. aprila kada je predviđeno. Pa brzo to doći. A drugo, znate šta je, od 1. aprila do 26. aprila imate 26 dana, možete da vodite kako hoćete kampanju, znači nije to sporno. Nama je bitno da idemo ove televizijske emisije, da možemo da debatujemo, da sučeljamo mišljenje i to je to. A sad, baš ti skupovi ne moraju ni da se održavaju. Ako je zaista bi trebalo da doprinesemo, da smanjimo rizik da se eventualno neko zarazi, to bi bilo mnogo pametnije i dobro što je ova mera uvedena. Žalim što ni Zvezda i Partizan, eto kao neko ko voli sport, neće imati publiku na košarkaškim utakmicama, ali šta da radite? Mislim, morate da vodite računa o zdravlju ljudi. Da, pa to je jedna od mera. Dakle, ovoga puta stručnjaci, dakle, ne politika, nego struka, su odlučili da bi najbolje bilo da se suspenduju nekakve okupljenja gde ima više od 100. Pa dobro je da se struka sluša. To je vrlo važno. E sad, i ovde mi je jedna stvar danas bila veoma važna. Prvo, zapravo dve. Prvo, niko neće da prenese, gospodin Vučić je to i u emisiji kod mene, a i danas ponovo ponovio. Znači, postoji verovatnoća da može da dođe i do smrtnog slučaja. Zašto ovo namerno naglašavam? Zašto ako do toga dođe, nemojte da ovde onda neko namerno širi paniku kako ćemo sad svi da pomremo i da svima sahranu otprilike spremamo. Neko očigledno želi da namerno širi tu vrstu panike. Ljudi, dogodit će se, ne daj Bože, ali pretpostavljam da može da se dogodi i, nažalost, pogledajte u Italiji, mislim, tamo bi očigledno svi trebalo bi da žive u najgore mogućoj paranoji, pa tamo je zabranjeno da izađete na ulicu u nekim gradovima. Mi smo još zaista se i dobro organizovali. Zato molim vas da slušate državu. Ali još jedna važna stvar je naglašena, to je da se neće škole zatvarati, bar ne sada ili vrtići. Zašto? Deca i mlađa populacija lakše ovo može da podnese. Ukoliko dete ne ide u školu,
ili da ne ide u vrtić. Uzmo ga obično bake i deke. Bake i deke su ti koji su podložniji ovom virusu i brže, mislim, ne de Bože, može dođe do smrtnog ishoda, upravo zašto dete možda im to prenese. Tako da, evo, ovog puta imamo jednu obrnutu situaciju. Mislim da je to danas, da li gospodine Storović ili već neko je to i naglasio, da to jeste jedna vrsta opasnosti i da o tome moramo da vodimo računa. Zato je i dobro što je negde na neki način struka i rekla da nema potrebe sad trenutno zatvarati škole, a vidjet ćemo... Ali i oni su se ogradili, rekli su... Za sad. Za sada? Pa niko ne zna kako će se ovo razvijati. Ja pretpostavljam da ovih 12, da je to već možda danas ima i večeras i još neko da je zaražen ili sutra ćemo imati... Pa na redu su bila još 22 testa. To je progresija. Teško da je moguće da od 22 baš ni jedan nije pozitivno. Pa to je progresija da imate jedan, imate dva, da imate dva, imate četiri, da imate četiri, dođe osam. Gde god je neko došao u dodir sa tom osobom, pretpostavljam da njega može da se to prenese. Tako da očekujte da će taj broj da raste, tu nema nikakve dileme i to je gospodin Kon danas vrlo otvoreno pričao o tome. A svakako, ne daj Bože, pretpostavljam da može doći do nekog smrtnog slučaja. Ujedno sa kampanjom pred nama je i veliki verski praznik. Da, Vaskrs. Tako je, tako da će dosta naših ljudi koji rade negde po zapadnoj Evropi sigurno poželiti da dođu kući. E, tu bi sad morali mi da vodimo računa kao država, sve razumem, ali molimo te ljude iz Nemačke, iz Italije i Švajcarske, gde god radi naša dijaspora, nemojte dolaziti. Mi možemo da molimo, ali njihova je odluka. Pa znate šta, ali ako u toj Nemačkoj, kako kaže Angela Merkel, potencijalno 70% ljudi možda bude zaraženo. Ljudi, molim vas, vodite računa o svojoj zemlji. Najbolje ćete voditi računa i vašoj familiji i vašoj zemlji da ne dođete. Znači, molimo vas, nemojte da dolazite. Razumem da želite da vidite svoje najbliže, ali molim vas, nemojte da dolazite, zato što možete da odmognete i vaši familiji, čitavoj državi. Eto, jednostavno, apel je da to ne činite. Ali, naravno, ne možete nikog da sprečite. Ali da se vratimo kampanji. Dakle, ako se izuzme to da neće biti velikih skupova na koje smo navikli, na što će se zapravo svesti kampanja? Pa dobro da imamo što više debata, TV duela, sučeljavanja mišljenja. Mislim da je to nešto što bi ljudi trebalo da vide. Znate, ti veliki skupovi, to je lepo da vidite onako malo i tu podršku, fanatično bodrenje. Ima tu svega, ali skupovi na otvorenom, koliko znam, nisu zabranjeni. Možda će neko na otvorenom i praviti skup, pretpostavljam da hoće i to je sasvim logično, ali mislim da je mnogo važnije da slušamo u kampanji šta ko govori, šta ko nudi, šta ko priča. To sad, da li će neku veliku parolu da istakne na mitingu, bit će prilike za tako nešto. Mitinzi su svakako dobrodošli, ali mislim da je mnogo važnije da čujemo šta nudimo u kampanji i to ćemo putem malih ekrana. A Srpska napredna stranka nudi? Pa nudi ovo što je do sada radila. Mislim, to je ono što je najbitnije. Finansijski smo konsolidovali državu, što je najvažnije, kao što vidite, plate rastu. Ovo će biti sad ozbiljan problem i to moram da naglasimo zbog ovog koronavirusa. Imate ozbiljnu udarac na ekonomiju. Otkazuju vam se turistički aranžmani. Manje je novca u prometu, mislim, ne kupuje se toliko. Šta da radite? To je, mislim, nažalost, nismo samo mi tu na udaru. Na udaru je čitav svet. Kažu da je zapravo najveći problem oko nekih komponenti koje više ne stižu ili će stizati sa velikim zakašnjenjem. Pa ne mogu da iz Kine da stignu. Tako da proizvodnja neće moći da teče. Šta da radite? To je tako. Negde ćete morati da zaustavite i neku operativu, možda građevinsku, dolaze na ti... Znate, dosta radnika vam dolazi iz tih zemalja koje su negde, ne znam, od Indije, Pakistana, pa i Kine i tako dalje. Ima i dosta Turaka. Pa ima, mislim, ti ljudi dolaze ovde, grade. Nažalost, mi nemamo dovoljno građevinskih radnika. Mi smo uništili zanate, neko je bio mnogo pametan, pa ovde afirmi su razne menadžere po, pitaj Boga, kakvim fakultetima i univerzitetima. Ali mi smo uništavali zanate, sad imamo muku, nemamo dovoljno ljudi koji se bave tim poslom. Negde će građevinska operativa, pretpostavljam, morati malo da stagnira, zato što ne mogu da ti ljudi dolaze iz tih zemalja, jer imate prosto zabranu da dolaze iz tih država. Šta da radite? Ali mislim da ćemo se i sa tim izboriti i nastaviti dalje ovo što smo i do sada svakako radili, a to je svakako ulaganje u građevinarstvo, svakako u infrastrukturu, svakako
posvećenost rešavanju pitanja Kosova i Metohije, svakako povećanje životnog standarda, dovođenje fabrika. Vidim danas neki žale se što nam dolaze fabrike. Ja ne razumem. Pa, danas čito mislim da to sutra bi trebalo u Ninu da izađe. I sad je strašno ovaj što smo fabrici dali u Pančevu. Eto, ona je dala gospodinu Vučiću tortu, a on je njima navodno poklonio fabriku, ne znam, za 12 miliona evra. Ko je to ludost? Pa ljudi moji, ta fabrika će ovde doći zaposliti ljude. Imaće proizvodnju, naše piše, pa naravno, plaća porez ovde. Znači, višestruko se to vraća. Kome vi to da objasnite ovde? Ja inače, znate to kad vam kažu zašto se ne daje, ne znam, nešto domaćim investitorima. Prvo to je notorna laž. Svakom domaćem investitoru država da dosta. Ali vi nemate takvog domaćeg investitora koji je takav konkurent negde na nekom svetskom tržištu. Ja bih volio da mi imamo firme poput Siemensa, Boscha, da smo to mi. Ali mi to nemamo, nažalost. I nada se da ćemo jednog dana imati. I uvek ćete takvoj fabrici i takvom privredniku da date podsticaj i da mu omogućite da radi. Ali kada toga nema, a može da vam dođe recimo jedan Siemens iz Nemačke ili kako god, pa naravno ćete mu omogućiti, to je svetski poznata kompanija, on ovde plaća porez, piše Made in Serbia, velika reklama za zemlju, pet puta više novca ostane u državi od onoga što ste vi kao njemu dali ili uložili. Ja ne razumem te ljude. Oni bi otprilike voleli da sad, ne znam, mi se samo izolujemo, da živimo sami za sebe, da nikom, da uopšte nikakav kapitalizam ne cveta. Ja se nadam da su ti ljudi potpuna prošlost i to što daju takvu vrstu primetbe, to je potpuno suludo. Ali spomenuli ste malo čas Kosovo i Metohiju. Sigurna sam da pratite sve ovo što se ovih dana događa, od toga da su danas na snagu stupile ekonomske sankcije koje su Sjedinjene Američke Države uvele toj fantomskoj državi. Šta su oni sebi napravili? Ne govorim se o američkim državama, nego o samim Albancima. Da. Da li vam se čini da je sukob u vrhu, ne mogu da kažem države nikako, dakle u vrhu vlasti privremenih u našoj južnoj pokrajini fingiran ili je zaista postoji takav animozitet između, da kažem, s jedne strane Tačija, s druge strane Kurtija, s treće strane Haradinaja, koji bi najviše volio. Da li taj sukob postoji ili je fingiran? To je sukob, najpre bih rekao... I zanima me kako vidite ovaj blagi, ne veliki, blagi, ali dragoceni zaokret Sjedinjenih Američkih Država. Pa najpre bih, što se tiče samih Albanaca, mislim, iskreno, šta me briga šta oni rade. To je njihova stvar, ali čini mi se da je to jedan ozbiljan sukob. Ali rade na našoj teritoriji. Pa, slaže se, ali mislim da je to jedan ozbiljan sukob lobby grupa. Očigledno. I oni negde čekaju otprilike da ova sadašnja američka administracija možda izgubi izbore. Pa da se vrati neka druga koja bi njima dobro došla. To je negde očito nešto što se zbiva kod njih. Ono što mene zabrinjava, to je da oni imaju apsolutne saradnike ovde u Beogradu. I ne znam da li primećujete, čitam često na ovom Đilasovom portalu, čitao sam intervju Mlađana Đorđevića. Da. To je kum Dragana Đilasa, čovek koji sanja da bude predsjednički kandidat. Taj čovek je apsolutno podržao, dao je za Kosev, kako se to već čita, dao je intervju i to se prenosi sad na tom portalu. On podržava Kurtija. Kaže da je to jedan divan čovek, normalan čovek, sjajan tip. Kaže, on nije se ogrešio u ratu i tako dalje. On je toliko nahvalio Kurtija da sam mislio da je to član njegove partije. E sad, zašto je to manipulacija? Prvo, Kurti verovatno bi bio mnogo veći terorista od bilo koga. Da, nije bio u zatvoru. Pa nije bio u zatvoru. Mi smo ga uhapsili zato što kao država... Ne zato što je krao čokolade bananice. Nego zato što je pripremao terorističke akte, između ostalog. Tako da radi se o čoveku koji je potencijalno ozbiljan terorista bio. Terorista u pokušaju. Pa upravo tako. Tad je bio mladi zelen, što bi se reklo, ali verovatno bi negde postupao kao na braća Mazreku ili slično. Znači, on... Razlika između njega i Haradinaja je samo u tome što je Haradinaj bio ipak komandant na terenu, nije bio uhapšen, a ovaj je bio uhapšen. Inače bi isto radi, isto bi klao ljude, verovatno ubijao i tako se ponašao. Ja ne razumem do koje granice ludila to ide, da vi podržavate Albina Kurtija i
očigledno radite protiv sadašnje američke administracije koje njega jako opominje ovde. Drugo, ono što je vrlo primetno na tom portalu, taj dotični gospodin ovde ide lobira po ruskoj ambasadi da bude on predsjednički kandidat i šta još čini? Nalazi određene krugove unutar Ruske federacije koji nemaju veze sa zvaničnom Ruskom federacijom, nego su to ljudi koji su uglavnom izopšteni iz sadašnje administracije, bivši, ono što bi se reklo, članovi Dume i tako dalje, i preko njih plasira razne vesti kako je Vučić sprema izdaju, kako je on izdajni Kosovo. I onda našao sam danas jednog tipa, neki Viktor Kolbanovski. Radi se o čoveku koji je imao i neke poslove u Crnoj Gori i tako dalje, i tako dalje, ali koji je navodni veliki zagovornik ruske baze u Srbiji. On je to, ja kad sam bio na priliku u Moskvi, to je bilo jako zanimljivo. To je bio Gorčakov fond, je organizovao taj neki skup i onda se on tu vatreno zalagao za rusku bazu. Ja sam ga pitao, prijatelju, što vi nas obmanjujete, što lažete narod, što zbunjujete narod, kako biste tu bazu dopremali? Najosnovniju stvar nam recite, kako biste dopremali tu bazu? Naravno, on je tu stao, ali se radi o lobisti, očigledno, koji za pare radi. Plati ga neko odavde i on tako priča te gluposti i onda danas je taj izjavljivo preko nekog ruske agencije, neke Regnum, a ovaj ga plati odavde, kaže, ne, ne, Vučić sprema izdaju Kosova i tako dalje. Oni pokušavaju da negde nađu neku varijantu u Rusiji. Evo, već 8 godina. Upravo tako. Već 8 godina ste izdajnik. Samo nikako ništa da izdate. Za razliku od perioda kada je gospodin Đorđević bio savjetnik Borisa Tadića i kada je par excellence bila izdaja svih naših nacionalnih interesa na Kosovo i Metohiji. A zašto? Zato što su oni jednu po jednu nadležnost kroz pregovore koje je Borko Stefanović vodio predavali Šiptarima. Znači, mi smo gubili jednu po jednu nadležnost. Otuda je briselski sporazum u momentu kada smo ga potpisivali bilo zaustavljanje tog daljeg procesa, te erozije naših nadležnosti koje smo predavali, jer mi smo prvo oslabili državu do krajnjih granica. Država koja nije imala više plate da isplati ljudima je došla u fazu da potpisuješ daj šta daš da spašavaš glavu. I vi ste tim briselskim sporazumom suštinski kupili vreme da ne nagrabusite do kraja upravo zbog skandalozne izdajničke politike, par excellence izdajničke politike Mlađana Đorđevića, Dragana Đilasa, Borisa Tadića i Borka Stefanovića. I da ne zaboravimo Vuka Jeremića. Naravno, ko je tu bio, iskreno da bude, ne znam ni čemu je služio, osim da putuje po svetu, ali... Čovjek je bio predsednik sveta. Pa da, predsednik sveta. Ali je potpuno, potpuno neverovatno da vas oni optužuju za izdaju. Oni koji su jednu po jednu nadležnost davali i na kraju ustanovili granicu na Jarinju. To je neviđeno što onda tako jurite, tražite te periferne tipove po Rusiji, podržavate Kurtija. Pogledajte samo ta saopštenja o ubistvu Olivera Ivanovića. Ja često se volim da vratim na to. Pazite, apsolutno identična saopštenja imate dole u Prištini, identična saopštenja imate od Saveza za Srbiju. Nema, u zarezu nema razlike. Znači, sve isto. Kao da jedan te isti centar to piše i samo se to tako kao komunike i onako saopštavaju javnosti. Neverovatno, ali dobro, je tako. Ali mislim, nismo svi... Pa nije, ovo govorim zato što taj dotični gospodin je... Vlasnici memorije Zlatne ribice, sećamo pa... se jednog bivšeg lidera... Ne, ali ovo taj gospodin da ide lobira da bude predsjednički kandidat. I to negde Dragan Đilas planira njega da on bude predsjednički kandidat. On, naravno, ima te određene veze po crkvi, pa onda ide sa ovim određenim vladikama, skuplja taj kružok tih svojih ljudi i onda preko crkve takođe pokušava da na neki način i naudi, prvo imate preko tog portala koji uređuje najgore pljuvanje po patrijarhu Irineju, zato što, zamislite, patrijar želi da očuva jedinstvo Srpske pravoslavne crkve, pa je otišao, zamislite, u Ameriku da razgovara s onim vladikama, da priča s njima zašto se dešava da vi pokušavate nasilno da menjate ustav crkve. A onda ide tekst na tom portalu Đilasovom, koji Mlađan Đorđević piše, evo ga, kaže, Vučićev patrijarh, ne znam, ide tamo da disciplinuje vladike i slično. Možda zamislite do koje granice to ludilo ide. Znači, njima je što gore, to je po njih bolje. Ako bi mogli i crkvu da upropaste, ali samo da eto se radi nešto protiv Aleksandra Vučića, to je potpuno jedna antidržavna politika, očigledno skopčena samo da bi se oni nekako dograbili vlasti. I to je mora otvoreno da se govori. Ajde sad da krenemo nešto malo južnije. Ka Bratskoj Grčkoj, da čijim granicama protekle dve nedelje, ako ne i više, prava drama. Mislim, prosto... A i ona je osmišljena. Neki ljudi koji pokušavaju nasilno da upadnu na teritoriju suverene države. Ja ne znam kako se to zove, ja nisam pravnik,
ali to tako izgleda i to jeste to. Ni u jednu državu na svetu... Nasilan upad na teritoriju tuđe države. Ni u jednu državu na svetu bez pasoša putnog dokumenta ne može ući. Da, ali radi se o ljudima koji zapravo nemaju nikakve dokumenta. A šta da radimo onda neka pribave? 98% njih je rođeno 1. januara neke godine. Prvo, većina tih ljudi, kako smo mogli da čujemo gospodina Erdogana, nisu iz Sirije. To je tačno. Znači, oni su negdje iz Afganistana, odakle već. Meni nije jasno... Ja ću vam reći. U pitanju su sada, pošto sam se bavila tom temom, Afganistan, Pakistan, Somalija... Pa zar nije tamo demokratija došla? Somalija, Sudan, nešto malo Maroko, znači nisu iz ratno, nisu iz ratom ugroženih područja. Ne radi se o ekonomskoj imigraciji. Upravo tako. Prema tome, ja mislim da je naša država i donela odluku, da li prošle godine još, nemojte me držati za reč, možda grešim, ali mislim da jeste da ekonomske imigrante ne primamo. Znači, mi u redu sa ratom ugroženih područja primimo ih ljudski, damo hranu, vodu, smestimo, pošto 99% njih želi da ide van Srbije. I to je ljudski. Ali ovo da primamo ekonomske imigrante, to je van svake pameti. Pravnik ste. Kaže se da izbjeglice imaju pravo da potraže utočište u prvoj susjednoj državi do svoje, jel da? Ali izbjeglice? Pa izbjeglice. A ovo nisu izbjeglice. Ali oni se predstavljaju. Oni su pobjegli od demokratije koja im je došla u njihovim zemljama. Ali oni se predstavljaju kao izbjeglice. A to su što se predstavljaju, znate kako. Dakle, da li je moguće da je Grčka prva susedna država? Pa nije baš prva susedna država. Naravno da je to jedna vrsta pritiska. Ono što mene zabrinjava, to je da baš ova Evropska unija, ne vidim da toliko brani nešto Grčku. Očigledno, kada je pravoslavna država u pitanju, malo smo tu rezervisani. Ja neću ulaziti u to, ali ću vam reći jednu drugu stvar. 2015. kada je bio onaj prvi strašni talas, kada je preko naše teritorije prešlo više od 900.000 migranata, svi smo, čini mi se, pa i ja među svima, nosili neke svoje stvari iz kuće. U redu. Ljudski da se pomogne. Ne, to nije sporno. I uglavnom sam nosila svoje i stvari svoje dece. Ja sad sebi postavljam jedno pitanje, evo postavit ću ga i vama. Kome bih ja danas dala ženske stvari i dečije stvari? Ne znam. Prvo, kad pogledate strukturu tih izbjeglica... Upravo zato vas pitam. Struktura tih izbjeglica, što bi naš narod rekao, vol u rep da iščupaju. To je sve mlad svet u punoj reproduktivnoj fazi i očigledno neko namerno... Tu nemate starce. Znači, malo staraca tu ima. To je uglavnom apsolutno svet koji odlazi trbuhom za kruhom u zapadne zemlje, gde će nastaviti, naravno, da živi, radi i da stvara porodici. I očigledno je u pitanju dobrim delom i pomalo nasilno menjanje demografije. Evropski narodi su stari narodi. Da. Hteli mi da priznamo ili ne? Ovo su mladi narodi. Upravo smo pričali o Italiji i o tome koliko ima... Upravo tako. E sad, imate tu dosta grešaka od samih Evropljana. Prvo, oni su navikli na jedan konformizam. I to je najgora faza koju je liberalni sistem sproveo. A to je taj konformizam. Socijalna pomoć vam je izvanredna, ne morate ni da radite. A imate 1.500-2.000 evra, baš vas briga da budete pozornik na ulici, da radite u komunalnom preduzeću itd. I sad vi pogledajte, idete u Briselu, Parizu, Londonu, bilo gde. Vi ne možda nađete belog čoveka da radi na takvim poslovima. Zato što neće, zato što su podigli noseve svi i sada rade na vrlo tim sofisticiranim poslovima, a ovi što dolaze hoće da rade. A znate, poslodavcu u fabrici je potreban radnik. Ima tu još jedan stvar. On naravno da će tamo pronaći posao. To je naravno greška samih evropskih naroda, ali s druge strane, što se tiče nas, mi nismo u takvoj poziciji kao i na zapadu Evrope. Nismo krivi uopšte za taj ratni sukob. Ne interesuje nas to, mislim, interesuje nas zato što ne da Bože da puca preko naše grbače, ali nismo krivi uopšte za to. Nemamo razloga nikakvog da primamo nikakve izbjeglice, u redu hrana, voda, ali idete dalje. Ne možete da ostajete ovde i to je to. Ekonomski migranti ne mogu da uđu u zemlju. Ovi što su iz Sirije, iz ratom ugroženih područja, da, svakako, primimo vas i idite dalje kod oni koji su vam tamo doneli tu demokratiju, pa raspravite sa njima. Nemam ništa zaista protiv tih ljudi, naprotiv, uvek sam da se pomogne.
I mi smo sami preživjeli strašan pogrom i znamo što znači izbjeglički život i na kraju krajeva kao pravoslavni hrišćanin uvijek sam za to da se pomogne nekome. Ali ne možete da dopuštate da menja vam neku nasilnu demografiju. To je potpuno suludo i naravno da Srbija na tako nešto ne može da pristane. I samo bih zamolio, pošto se tu vodi sad jedna strašna kampanja, kao i za koronavirus. Neko ovdje širi te besmislene glasine, kako će ovdje da ostaju i te izbjeglice, kako će ovdje da se, ne znam, prave kampovi. Im se daju po Šumadi i tako da. To su gluposti, to niko neće da radi. Ma to niko neće da radi. Imate ukupno oko 5-6 hiljada izbjeglica ovdje koje žele da uglavnom odu iz Srbije, ne žele da ostanu ovdje. Ne znam, mogla bi država da se izjasni na kraju krajeva, da nam kažu koliko je to njih tražilo kao neki azil. Ja sam ubeđen da tu nema. Mislim da je dvocifreni broj pa tako negdje, ali 30, prema tome to je bez veze potpuno, ali neko od toga pravi kampanju i pravi paniku među ljudima i zaista bih zamolio da za širenje takvih lažnih vesti nekada neko odgovara. Vidjet ćemo, ali opet kako vidite da će se nastaviti? Pa sve zavisi. Da li će gospodin Erdogan ipak opozvati te ljude koje očigledno pa on je potegao posljednju adu. Organizovano i s namerom pustio da izađu iz njegove zemlje. On je potegao posljednju adu svoju, posljednju da posljednjim adutom, jer ne idemo baš najbolje u Siriji. Očigledno ima i ekonomskih problema dosta. Nije dobio novac od Europske unije. Onda je u redu, odlučio se na ovaj potez. Nisam siguran da dugoročno može da... Postoje izvesni analitičari koji kažu da je ovo bio njegov potez koji je više usmeren na unutrašnju političku situaciju. Pa jeste, dobrim delom. Jer njemu predstoje nekakvi izbori uskoro. On je izgubio od opozicije i Istanbul i Ankaru. I Izmir. I Izmir. Kao tri velika grada, da. Tako da... Pa slažem se, on negde mora sada da vrati taj kredibilitet kod ljudi, ali i kod svojih birača. Ali nemojte njega tek tako podcenjivati. On jeste... Nikoga ne podcenjuje. On jeste veliki lider. Hteli mi da priznamo ili ne. Znači, on jeste veliki lider. On vodi jednu ozbiljnu silu, ozbiljnu državu. Turska je s nama uspostavila neke odnose koje nismo imali dugi niz godina. Ne znam da li ko je čitao Davutoglu strategiju. Oni nas uopšte nisu prepoznavali da postojimo kao država. Za vreme tamo 2001. 2. 3. Tek kada je Davutoglu negde smenjen, kada je otišao kao neko ko je odlučivo dosta u Turskoj, počeli su da nas negde prepoznaju i Erdogan po prvi put sad razgovara, kaže, s predsjednikom Srbije. Neposredno nakon neuspelog puča 2016. Oni po prvi put sad uvažavaju Srbiju, razgovaraju sa nama, čak izlaze nam u susretu mnogo čemu, dolaze njihovi investitori, što je jako dobro, ja sam uvek za to da njihovi investitori dođu ovde, mada oni većinom, da se ne lažemo, beže iz Turske, jer je loša ekonomska situacija, pada lira, pa onda izvlače novac na neki način i dolaze, idu svuda po svetu. Nama to odgovara, ekonomski super, neka dođu, neka rade, neka zaposle ovde radnike. Čiji god kapital, kogod da dođe ovdje da hoće da otvori fabriku i da radi, on je dobro došao. Samo da ljudi rade, to je najveći patriotizam zaposliti ljude. Za nas je to odlično, više novca za Srbiju, više radnih mesta. Prema tome nemamo ništa protiv, ali kažem, bitno je da oni konačno uvažavaju Srbiju i da imamo jako dobre odnose sa njim. Da li mislite da će se, ono što sam pitala, zaustaviti taj trend puštanja ljudi ka grčkoj granici? Ili će... Pa sad... Jer ovdje nema više od stotina hiljada, recimo. Pa u tome jeste... Ja nisam želeo da pominjem tu brojku, ali ste sad vi to rekli. A njih je zapravo 3.700.000. Pa on pušta to dozirano, naravno. Znači, da vidi prvo kako će da reaguje. Ovo je pokazna vežba. Pa naravno. Ali znate, čak i svih 3 miliona da pusti. To Zapadna Evropa može na neki način da proguta. Čak negde i Nemačkoj to i odgovara, jer Nemačkoj su potrebni novi radnici. Oni imaju problem što nemaju dovoljno radne snage. Nemačka ima taj problem da čak i turska populacija koja je nekad služila za takve stvari je sada već treća generacija koja više ne pristaje na tu vrstu poslova. Upravo tako. Tako da ovaj moraju da vode račun. Potrebni su novi Turci. E, upravo tako. Traže se novi Turci, što bi se reklo. Ali... Ono što bi meni je najstrašnije, to je jedna zemlja kao što je Sirija, koja je jedna divna zemlja. Uopšte je Bliski Istok, koja je nešto fantastično, kulturološki, religiozno, kako god hoćete.
da to preživljava, da takvu nesreću doživljava, to je ono što je meni strašno i volio bih da tamo to jednom prestane, da nemamo takve sukobe, ali plašim se da su mnoge sile tu. To me je već 10 godina. Pa da, i mnoge sile su tu bacile svoju šapu, tako da nisam siguran da će to skoro završiti. Mada moram da priznam, zaista sam onako pomalo iznenađen ovim američkim povlačenjem vojske, vidim da najavljuju iz Kosova da će možda povući. Ali dobro, vama je jasno, predsjednik Trump je prvi američki predsjednik u novijoj istoriji Amerike. Koji nije vodio nijedan rat. Tako je, nema nijedan svoj rat koji je započeo. Ali ima jednu dobru taktiku. Radi na tome da povlači svoje momke. Odakle god može. Ima jednu sjajnu taktiku. I ovaj ugovor sa talibanima se također toga tiče. To je tek šokantno. To ljudi ne shvataju šta se na nivou sveta dešava. Znači, oni potpisuju ugovor sa talibanima i dao im i vlast tamo i dogovorili su otprilike kako da izađu iz zatvora i kako da se unormale, da naprave od te države nešto. Ja sam fasciniran da, recimo, do koje granice on otprilike negde podigne jako visoko tu lestvicu u odnosima, recimo, sa Severnom Korejom, sa Iranom. To bez malo rat počinje. A onda dođe do dogovora. I to je genijalno kako on to rukovodi. Zato nije način jednog biznismena. Pa, apsolutno. A ne političara. E sad, ovo može da ga pogodi, ovaj koronavirus, zato što je suština njegove kampanje ekonomija. Da. Znate, ako i njega udari to po džepu, odnosno ne njega lično, nego Sjedinjene Američke Države, e to možda može da ga obori. U smislu broja glasova, ali on nesumnjivo kako je podigao biznis u Americi. Nikad nije cvetao biznis tako kao sad u njegovom mandatu u Americi. Ja mislim da ne postoji nikakav, mislim, ne znam, možda grešim, ali ne vidim način kako će izgubiti ovaj izbore. Jedino kažem ovo, da ga ova epidemija ne pogodi, ali to su već svetske teme, mi smo mali da o tome radimo. Mi gledamo kako mi da se spašamo i kako da mi u toj čitavoj priči sačuvamo našu glavu. A mislim da se ovo, da ovo što gospodin Vučić radi je nešto što je fenomenalno. Kao što vidite, evo, konkretno u odnosima sa Albancima, oni su u problemu, ne mi. Znate, oni se svađaju međusobno, ne mi, naprotiv. Čak vidimo da su neke države koje su bile na njihovoj strani, sad potpuno na nekoj drugoj strani, odnosno, kažu morate da ukinete takse. I to im zapretimo, kažem, morate da ukinete takse. Naravno, bezuslovno. Bezuslovno. Naravno, ja očekujem da posle, ako i dođe do tog ukidanja taksi, da će ići pritisak na nas. To je nešto što je logično, ali i ovo je već veliki pomak koji, pravo kažem, nisam ni sanjao da će se ikada dogoditi. Menja se svet, tako vam je to. Da li vam izgleda kao da će ova kampanja... Pritom, toliko je Vučić veliki izdajnik da evo koliko 20 država ili 19 koliko je povuklo priznanje nezavisnosti. 18. Povuklo priznanje nezavisnosti Kosova. E, toliko ono će da preda Kosovo, ali se sve radi da države povuku priznanje nezavisnosti. Neverovatan izdajnik, šta ćete? Da li vam se čini da će posle dva, tri ciklusa prvi put ponovo nacionalno biti glavna tema umjesto ekonomskog? Pa mislim da je to jedno s drugim veoma povezano. Jer koliko god vi imate globalna ekonomija, kad se kaže, ali svaka država gleda svoj interes. Hajde, nemamo da se lažemo. I Francuska, koja je navodno priča o evropskom ujedinjenju, ali na, ne znam, osnovama nekim koje njoj odgovaraju, ipak gleda svoj nacionalni interes. I Nemačka također gleda svoj. I Amerika, i Kina, i svi drugi gledaju, mislim, neki svoj interes. To je nešto što je logično i što je normalno i to će se tako dalje i razvijati. Tako da mi bi trebalo da gledamo šta je naš interes, da ga čak ispoljavamo. Znate, mi ovdje imamo jedan, mi smo godinama imali jedan defanzivni status, a to je da šta god nam neko prigovori, mi moramo da se posipamo pepelom, da se udaramo po glavi, da ne znam šta, da svakom izlazimo u susret, svakom se izvinjavamo i za ono što jesmo i što nismo. Mislim da je to vreme toga prošlo i da već Srbija polako staje na noge. To ne znači da mi imamo neke hegemonistički pristup prema nekim drugim državama, ali znate, naš narod živi u Bosni i Hercegovini, naš narod živi u Crnoj Gori, naš narod živi u Makedoniji, u Hrvatskoj, 200.000 ljudi još uvek živi u Hrvatskoj, čini mi se. I to je nešto što nama daje za pravo da mi preko tih ljudi možemo da ispoljimo neke naše interese. To je naše pravo na kraju krajeva. Izvinite, ti ljudi, tamo je Bogoslovija u manastiru Krka, ti ljudi tamo žive, ta sela su potpuno prazna, Srbija ima pravo da neki svoj ekonomski interes prema tim ljudima ispolji, da im pomogne kako god. I mi to ćemo svakako raditi. Ekonomija je ta koja
širi vaš uticaj. Izvinite što smo sve jači po tom pitanju i izvinite što ćemo u buduće to koristiti. To je naše pravo, ko što i svaka država na svetu to radi. I dozvolite mi da ovaj poslednji deo emisije, jer imaću obzira prema tome da i vi imate emisiju u 22, pa ću vas pustiti nešto ranije, ne biste li stigli nije sporno. Na vreme. Stići ćemo, nije daleko. Da, nije daleko. Dakle, u svom razgovoru sa predsjednikom Republike, koji vam je gostovao u ponedjeljak, kako se ne varam, uveče, spomenuli ste jednu zanimljivu temu. Nisam više sigurno ko od vas dvojice, ali došli ste od nekakvog nasilja prisutnog u porodici, stigli ste do teme pedofilije. I do nečega što je nedavno u javnosti izneo gospodin Igor Jurić sa svojim fondacijom, a on tvrdi da ima dokaze da jedan visoki političar koristi decu u užasno neprimerene svrhe. Pa, ne znam više šta da kažem. Predsjednik države je zamolio gospodina Jurića da izađe konkretno sa tim podacima kome se radi. Znate, svako ko ima ćerku. Jako osjetljiv na to. Znači, evo ja Bogu hvala, ako se bude u redu, i drugu ćerku čekam. Znači, četvrto dete, Bogu hvala i... Onda će biti 2-2. Biće 2-2 u kući. Da, ne rešim. Iskren da budem, možda je sad ovo prejako, ali kad bi neko moje ćerki tako nešto uradio, možda bi mu lično presudio. Vi ste pravnik, vi to ne biste smeli da kažete. Znam da ne biste smeli da kažemo, znate, to je poseban osjećaj između oca i povezanost između oca i ćerke. Ne mogu da verujem da postoji takav monstrum koji tako nešto može da uradi. I moram se zahvalim ljudima koji na društvenim mrežama imaju one takozvane tajne profile, lovci na te pedofile. Dosta su njih pohvatili i pomogli Ministarstvo unutrašnjih poslova da ih uhvati. Ali ako postoji takav političar, ja mislim da taj mora i u javnosti, a naravno i pravno, da bude apsolutno sankcionisan, obeležen za sva vremena i da on bude pokazatelj šta će se dogoditi sa svakim narednim. Ti si javna ličnost, možda si tu političku svoju funkciju iskoristio da opštiš ili šta da radiš već sa nekim detetom, koliko god da ima maloletnim ženskim detetom. Mada imate sad i pedofiliju i prema dečacima, odnosno muškoj deci. Molim državu da tu bude apsolutno rigorozna. Taj da odgovara, kogod da je. Da je, ne znam šta u ovoj državi, gradonačelnik, predsednik opštine, pozicioni političar, ne interesuje me. Ukoliko postoje dokazi, taj mora da ide u zatvor. I da bude obeležen u svim medijima. Znači, to je taj, pogledajte slike, da nikom više ne padne na pamet da to radi. Po tom pitanju ne bih imao šta dalje da kažem, a šokiran sam s onim što je gospodin Jurić izneo. I molim ga da kaže ime i prezime. Ko je taj? Ko je taj da znamo svi? Jer mislim da nemamo pravo da ćutimo. Mislim da se gospodin Jurić do sad i njegova fondacija nisu igrali sa takvim izjavama. Dakle, nije istrčavao sa rečima iza kojih nije stajao. Zato ga i molim da kaže. Iza kojih nije imao nekakve dokaze. A molim, ja ne znam da li je tužilaštvo postupilo ovde po njegovoj izjavi. Ja ne znam kako bi postupilo po njegovoj izjavi. Pa može da ga pozove i da pruži ono što ima. Pa sad tužilaštvo onda neka dalje sprovodi istragu. Može. A sad ne znam da su to uradili. Međutim, evo, ja molim nadležne državne organe da hitno reaguju. To je nešto što je apsolutno nedopustivo. Apsolutno nedopustivo. I strašno. Ne znam šta bih vam rekao. Zgrožen sam tim, ako je to zaista tačno. A kažete sami da gospodin Jurić nije neko ko se istrčao. Ne. I sam imao ličnu tragediju koja je jeziva. Tako je. Ne de Bože nikome. Tako da, verujem da kao ozbiljan čovjek nikada tako nešto ne bi bez veze rekao. Ja pretpostavljam da ćete vi, ja i sledeći sastav skupštinski vladajuće stranke podržati
ideju uvođenja Amber Alert. Sve što je... Zakon po kome onog trenutka kada dete nestane, evo recimo naša emisija se prekida, na ekranu se pojavljuje slika tog deteta i spiker čita ime, prezime, u čemu je izašla, izašao, poslednji put viđen, koliko godine ima, u kom kraju je nestao. Apsolutno sam saglasan. To se isto događa na radiju. I generalno država tu mora malo više da povede računa o zaštiti dece. Eto je društvene mreže, koliko god su korisne, toliko znaju da budu katastrofalno opasne. Zato što tu imate svakakvog sveta koji obmanjuje decu, navlači ih na sve i svašta. Imate razne narkodilere koji tako diluju drogu. Ali to je roditeljska dužnost. Sve se slažem, ali država mora da preventivno to... Mora imati nekakav lažni nalog takođe dečiji koji će kontrolisati nalog svog deteta. Mada moram da vam kažem, evo, imam decu, najstariji sad bi trebalo da napuni 6 godina. Već sad, i ovaj mlađi zna sve sada već da uključi onaj YouTube. Iako ja to stvarno se trudim, ne dam im ni te tablete, ni ti telefone, ni ti bilo šta. Međutim, oni to već sve znaju. To su potpuno druge generacije. Protiv radoznalosti se ne može. Tako je. Tako da molim roditelje da zaista vode račun o tome. To su vrlo opasne stvari, a država tu mora i tekako da se mnogo više posveti, da mnogo više stručnjaka angažuje. I crkva na kraju krajeva mora tu takođe da se uključi da bi zaštitila decu. Jer evo, ako imate čak i političare koji su pedofili, onda šta da vam kažem? Strašno. Sačekat ćemo prosto da čujemo i vidimo o čemu se radi. Ja se vama puno zahvaljujem na večerašnjem gostovanju. Hvala vama. Ja moram samo da... Nadam se da ćemo se još videti u toku ove kampanje ili... Pa i moram samo nešto da kažem. Drago mi je, evo, konačno je u Srpskoj naprednoj stranci je mlađi svet dobio šansu. Lista je kapa dole. Znači, kapa dole. Neki novi ljudi ulaze u Skupštinu, neka nova lica, osveženje. Pravo je svima prilike da ih vidim u ovoj toj školi, našoj akademiji za te mlade lidere i mislim da će ljudi da budu prijatno iznenađeni potpuno jednom novom Srpskom naprednom strankom posle ovih izbora i hvala gospodinu Vučiću što je poslušao članstvo. Znači, to je bilo nešto što mi je najdraže, na koji nadam se da će doći do zaista korenitih promjena i u samom rukovodstvu i svuda što se tiče Srpske napredne stranke. Hvala još jednom. Hvala i vama, naravno, što ste bili uz još jedan pravac. Ostanite uz najgledaniju televiziju, televiziju Pink. Prijatno.